ih ovde, Niki, gde si Niki? To je ogromno, ja sam u svom životu vidio svašta i nagledao se, ali toliko nešto nisam. Gledaj. Hoćeš da se podignem? Hoćeš da Pa ustanem? ustane, ako nisam u Niki, svom životu. sad ću da se, sad ću da ustanem, čekaj da vidiš. To je moj se normal, toliko. Gde si Šabane? Ovo ti baš pišava u Ne, ne, ovo. Još jedno 20 kilo pa će zaličiš. Pa će vidiš. Za 20 Pa će vidiš. kilo dole. Šabo li ti brzi kod ti vene ima? Bavanja, čuti samo ti! Bez obraza šta sam ti rekao! Čuti od sa njom pričam! Ovaj? Šta će ti ono stude s tobom? On mi je drveni advokat, Niki, evo follow, brate. Od njega nemaš ništa, samo ti zauzima prostor u krevetu. A šta, jesi ti bio pa gledao, imaš špijune koji nas gledaju? Ne, rekla neko jutro da od njega nema ništa. Ne Ne znam. lažeš, pitam neko jutro kakav je, kažeš nema nje ništa. Što lažeš sad? Ima, evo ga, 90 kila, brat. Upravo ono što kaže. Ne. Jes rekla, jes, jes. Nisam. Ne, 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 Šta ti se znao sunce sada? Nema sunca. nemoj mi zagovarati priču što si rekla da od čovjeka nema ništa. Što si rekla? Neka dođe vamo, nek se pojavi. Tapamo, ljudi, tapamo. Što si rekla da od njega nema ništa? Joj, ovi se me dala zabula od ovog Save. Nije Ej, sad samo, ono taman te što se, istina boli. mozak smirio, desi, Prestao čekaj. glava ti boli. A? Prestao glava ti boli. Jeste. Sigurno. Pričaš vamo jednu istinu, da na kraj kad je on tu, onda ako bi ja nisi rekla. Samo, sve je od driver, hvala driver, vrati na tapka. Ljudi, možemo mi ovoga da dobijemo? Da se tetke, srce moje lepo. Kakav si ti cura, ustaješ tu, meni se pokazuje sa momak ti tamo sjedi. Kakav si ti cura? Ja sam najbolja devojka na svetu. Nisi mu vjerna! Život u Siza nije život, desi, šta mu radiš, oče mu kidaš? Vidi kako se navesti da vidi. Pa druže, ne možeš vidjeti ako ovako radiš. Pa ti ustaneš, ti njemu nisi vjerna, sam džaba s tobom provodi vrijeme. Ne. Ne ti je rekao šta? Ujutro bi ga prevarao. Ujutro! Ja vam se to pričam. Bruka živa. Bruka. Ti bi ga ujutro prevarao, sam da ima ko. Ne. Što lažiš? Što lažiš? Jeli? Ela! Ja ću od muškaraca da dobijem. Pogledaš dobiti! Da ti je pet u jedno isto vrijeme! Te ljudi znaju po toga. Vede. Advini, Snaj! Samo. Hoću još jednu Savu. Hvala, Ado, ljubim te, stvarno te ljubim, hvala. Ide Miroslav, pojačuje Miroslav, pojačuje!
Šta se dere iz pruze, ja te ovdje čujem čak od tamo. Dođe, dođe, ako da vam. Dođe da mu sam kažem dvije. Do, kaži ti da dođi sam da ti kaže dvije. Ne mi se ti za ne Nema, ne dižemo se i nema namere. Dino, vara te! Ona! Ne varam ga, to su normalni brevini. Dolaziš! Radi! E, ako si rekao, Ilija, brate, od mene imaš 300 grama čokoladu. Šta je rekao? Čujem ga u Nemačkoj. Evo ga, ljudi, speed. Sad dobro. Ado aktiviraj. Dobro, e. Moje su lepi. Četiri ruže. Četiri ruže. Četiri ruže. Ideš kuć, dobar, a, dobar ti šešir, dobar ti šešir. Poslao mi neki čovjek iz Amerike, lično mi dođe. Pa ja tu pali malo, ba, jedno 20 minuta i imam obaveza. No stop, znaš kako zovu me. Non stop imam i poruke i vam i ovo. Da vidim, rekao. Pa šta je s tebe, gdje si ti? Nije s tebe, ali kod kuće. Pa ne, hvala ti za podršku, hvala za podršku ono za listu, nema šta, znam da si učin imao problema s internetom, to znam. Nic mogu doći, to znam. I kako je došao i umoran, okupao se, lego u 11, 10, 11 došao u kuću. Jokića. Ja. Oće, neće, i ja zalegnem, zove i kasi, šta je rekao, ovi zovu, recite da je tako i čao. Ma nema šta, pa je, umor je umor, nema šta. Pa dobro je, 12 sam bio opet, nema tu šta. To sam ja rekao da sam mogu... Pa nema, e, što more, more. Sad je Kroatos napao onoga Hudu što nije došao me podrži na listu. Ej! A znaš koliko će onda dođe da... Koga je Huda podržavao kada? Huda nikad niko nije podržavao. Nikad nikoga. Ljudi, još tri ruže nam treba, tri ruže. Imamo li tri ruže? Ima li vas samo žena kakvi tamo, ima li vas žena kakvi vam? Ovo je nešto, ima nešto se nazire, što me je rekao, jedna ruža ljudi. Duster! Ima li seke ili živa? E, tu je seka, i ona je da mislim na poslu da je.